Veverica rugalica. Živele u šumi veverice i vidre. Bile su dobre prijatelji i po ceo dan se igrale žmurke i jurke. Veverica je stalno pobeđivala. Čim zapne, ona začas ustrči pa na najviše drvo, jer zna da vidre ne umeju da se veru. Udata, rugala se vidri. Čik me stigni, čik, čik, čik. Tako je to trajalo preko celog leta, a onda je došla jesen. Sa drveća je opalo lišće, potoci su nabujali od kiša. Vidra, kao odličan plivač, lako je lovila ribe i dobro se hranila, a veverica je u svoju kućicu donela puno lešnika i oraha. Jednog hladnog februarskog dana veverica se popela na drvo pored potoka. Iznenada ono se sruši, jer mu je koren bio podlokan, to znači pod vodom. Veverica pade u potok. U pomoć, zavikala je. Hladan vetar je duvao i niko se nije odazvao na njen vapaj. Niko osim vidre. Evo me, rugalice, doviknula je i iskočila u vodu. Uhvati me se čvrsto za leđa, pa ćemo isplivati na suvoću. Od tada se veverica više nikad nije rugala vidri, što ne ume da se vere po drveću.